Sretan Sveti Valentin, koleginice i tebi, Ivore. Hvala, hvala takođe. Gospođice Amra, danas ste nešto posebno dotjerani. Hvala, nije svaki dan Valentinovo. A da, baš smo o tome pričali. Da, kako to ništa nije u duhu naše tradicije. Ne razumijem, Meho, šta to nije u duhu naše tradicije? Pa jednostavno ne treba podlegati uticajima koji nemaju veze s našom tradicijom. A Meho, zar se nisi baš ti neki dan zalagao da isključivo Mercedes bude službeno vozilo? Pa, dobro, kakve veze Mercedes ima s tradicijom? Pa jesu vam se dede i dede u Mercedesima tradicionalno vozali?